Krenemo najpre od prve tačke dnevnog reda izvršenja realizacije budžeta. Nije bilo nekih posebnih primedbi, koliko smo mogli da vidimo, sednica je protekla u jednom konstruktivnom smislu. Čule su se i primedbe, predlozi, ali sve u svemu, kažem, nije bilo nikakvih problema u radu. Pa logično je da bude primedbi, normalno svak ima svoje gledište i to gledište izražava. I ovoga puta isto je i za izvršenje budžeta. Ja sad u okviru tog samog izvršenja budžeta treba prvo poznavati sve te kompletne pozicije, kako se to ostvaruje i u stvari najvažnija stvar kako se troši. Mislim da ništa nije potrošeno suvišno i više nego što treba, sve je to bilo u nekim granicama normale, a sve ostale tačke koje su bile, čuli smo, mislim da su bile sasvim korektne. I vreme koje smo sad Skupštinu završili, ono samo pokazuje da je Skupština protekla u jednom od, da kažem, tonu, lakom, brzom i efikasnom. Održavanje stambenih zgrada takođe je važno pitanje. Takođe, čuli se primedbe odbornika koje su zaista onako realne, ali šta bi o tome sada mislite? Pa mislim da treba da krenemo od nečega. Mi ćemo vrlo lako kasnije u toku same realizacije verovatno uviđati sve one nedostatke koji slede, ali treba pokrenuti pitanje i u toku rada, u toku realizacije svega toga normalno ispravljati sve ono što možda nedostaje i samom ovom odlukom, možda će biti još neka dodatna odluka u Narodnoj skupštini i tako dalje. Sigurno se neće pristupiti ovoga trenutka realizaciji posla. Mislim da tu treba i čuli smo na samoj sednici da se urade projekti, na osnovu svih tih projekata bit će i realizacija, a zato i potrebno vreme. Prema tome, možda postoji mogućnost da će se neke stvari ispravljati, što je sasvim i normalno i logično. Ako smem tako da kažem, osetljivo pitanje je izbor direktora javnih preduzeća. Mandat ističe 4. oktobra. Komisija je zasedala, da li je sve po zakonu, urađeno po propisima? Mislim da je urađeno sad sve po zakonu, komisija je odradila svoj deo posla, izvršena su testiranje i sve ono što je komisija zahtevala, komisija je rangirala, mi sad ovog puta po izboru direktora i nemamo pravo, ako komisija rangira nekoga kao broj 1, a da mi se odlučimo za broj 2, mi bi u tome slučaju prekršili zakon izborni i prema tome ne bi to mogli da Skupština da prihvati. U ovom slučaju komisija je rangirala i prema komisiji mi smo tako postupili.